U Etiopiji, kada sam, to je u nekom vremenu, starom, davnom vremenu, davno prošlom vremenu, na ulicima se mogao videti čovek koji ima na licu nešto kao papilotno. Ne u prenosnom smislu, nego u bukvalnom smislu. Nešto na čemu je namotan crv. Taj crv je parazit koji se dobija zato što se ide bos po travi, a i oni su tamo u to vreme, govorimo o vremenu davnom, sušili veš na travi. I on uđe u organizam, prođe kroz ceo organizam i pojavi se negde na licu. Taj crv je dugačak po metar i po, on je parazit, naravno. I kada se uhvati taj početak tog crva, on se namakne na ovu papilotnu i lagano se izvlači. Ne sme da se požuri, jer ako se sa nervozom radi da bi se izvadio taj crv, on pukne i od onoga što je ostalo iza napravi se novi crv. Znači, nisi uradio ništa ako požuriš. Ta metafora je korišćena, nije iskorišćena u emisiji gospodina Keća. Ja sam to pretvorio u ovog crva za pecanje. Morskog crva za pecanje. Da bi bilo jednostavnije. I rekao sam, ako bude naša opozicija i ovi koji se, demonstranti, ovi građani, ako budu izdržali pa da lagano to namotavaju tog parazita, oni će uspeti da ga izvade celog i bit će izlečeno društvo. Sa tom nervozom namotavanja te papilotne, mi smo već nekoliko puta ostavljali tog crva koji se reanimirao i ponovo žive u našem organizmu. A ako hoćemo ozdravljenje potpuno, lagano dok se ne izvuče zadnji zglavak tog parazita. To je bila metafora koju sam ja hteo da ispričam.